gde je granica? Sami možemo tek toliko. Ali granice pomeramo zajedno. Jer kada je podrška na svakom koraku, tada i domet raste. Ako pomislite da ste sami, niste. Neko navija za vas. Čeka da vam čuje glas. I kada se čini nemoguće, mi verujemo da ćete i tada pomeriti granicu. MTS, zvanični telekomunikacioni partner Košarkaškog saveza Srbije.